Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako možemo da primenjujemo trigonometriju na pravougli trougao. Dakle, ako imamo neki pravougli trougao sa pravim uglom kod temena C i da su ostala temena A i B, mi znamo da će u ovom slučaju ovo AB biti hipotenuza i preostale dve stranice tog pravouglog trougla će biti katete. Dakle, imamo katetu AC i imamo katetu BC. Sad, ako se fokusiramo mi na ovaj ugao ovde kod temena A, da možemo da ga nazovemo nekim uglom alfa, onda će taj ugao alfa imati jednu katetu na koju će da leži. I tu katetu na kojoj će ležati taj ugao alfa mi ćemo zvati nalegla. I imaće ugao alfa katetu koja se nalazi preko puta njega, odnosno naspram njega, i tu katetu ćemo zvati naspramna. E sad, kako možemo da odredimo vrednosti odgovarajućih trigonometrijskih funkcija? Znači, mi možemo kosinus tog ugla alfa da nađemo kao količnik nalegle katete kroz hipotenuza. Znači, nađete kolika je dužina nalegle katete i nađete dužinu hipotenuze i vidite koliki je kosinus alfa. Slično tome, sinus ugla alfa ćemo nalaziti tako što nađemo količnik dužine naspravne katete, dakle, bit će naspravna, kroz hipotenuza. I onda na kraju ćemo imati još da nađemo tangens ugla alfa. Tangens ugla alfa će biti jednak naspravnoj kateti, dakle ova kateta koja se nalazi preko puta, kroz ova koja je nalegla. Dakle, bit će naspravna kroz nalegla. Međutim, može da se desi u zadacima neka drugčija situacija, da također imamo tako pravougli trougao, pravougao oko temena C, ovde hipotenuza, imamo također temena A i B, ali da sad gledamo vrednosti trigonometrijskih funkcija kod ovog ovde ugla, možemo ajde da ga označimo sa beta, sve jedno je. I onda imamo ove dve katete, pa će ova kateta BC zapravo biti nalegla. Zašto? Zato što ugao beta sada leži na njoj. A preko puta ugla beta će se nalaziti ova kateta i ona će biti naspravna. I kako sada možemo da nađemo kosinus ovog ugla beta? Mi kosinus ugla beta možemo da nađemo tako što opet nađemo kolika je nalegla kateta pa kroz hipotenuza. Dakle, na isti način. Također sinus ugla beta možemo da nađemo kao količnik naspravne katete i hipotenuze. I na kraju tangens beta je količnik takođe naspravne i nalegle. Dakle, bit će naspravna kroz nalegla. Dakle, sve ostaje isto, samo drugčije stranice su sada, drugčije katete su naspravna i nalegla kateta. Ajmo sada da uradimo neke zadatke vezane za primenu trigonometrije. Dobro, ajmo sada da rešimo nekoliko primjera. Kaže, imamo neki pravougli trougao, on ima prav ugao kod temena C. Dakle, mi možemo kažemo da je ovo teme C i da je tu prav ugao. Ovde su recimo temena A i B. Znamo da je AC jednako 3 cm. Dakle, imamo da je dužina ove katete 3 cm i da je ugao ABC jednak 73 stepene. Sad kad imamo ovako ugao ABC, da je dat ugao gde imamo tri temena, vi gledate ovo srednje teme. Srednje teme je teme B, što znači da je to ugao kod temena B. Dakle, ugao kod temena B je 73 stepena. Potrebno je da nađemo dužinu hipotenuze AB. Dakle, mi ne znamo koliko je ova hipotenuza. I kako mi rešavamo ovaj zadatak? Dakle, mi želimo kod ovog zadatka da nađemo neku vrednost trigonometrijske funkcije gde ćemo imati da nam figurira ova kateta, ova hipotenuza i ovaj ugao ovde. Sad, ako posmatramo ovaj ugao ovde, mi znamo da je ovo naspravna kateta, a da je ovo hipotenuza. I mi znamo da kad imamo sinus od nekog ugla, dakle sinus
od ovog ugla ABC, da mi njega možemo da nađemo tako što nađemo količnik naspravne katete i hipotenuze. Dakle, naspravna kateta je AC, hipotenuza je AB. Odnosno, sinus od ovaj ugao ABC nam je 73 stepena. Dakle, sinus od 73 stepena će biti jednak AC nam je 3 cm, pisat ću samo 3, kroz AB. AB nam je nepoznato. Dakle, mi smo sva ova tri elementa ubacili kao da tražimo sinus tog ugla. I sad ovdje sa desne strane imamo razlomak, sa leve nemamo, pa možemo da stavimo i ovdje razlomak i unakrsno da izmnožimo. Imaćemo da je AB puta sinus od 73 stepena jednako 3 puta 1. Odnosno, da će samo AB biti jednako 3 puta 1, to je 3, pa podelimo sa sinus od 73 stepena. Mogli smo i ovdje odmah ovo 3 puta 1, to je 3, da bi vam bilo lakše. I ovdje, dakle, dobili smo koliko je AB, odnosno nepoznata stranica, bio nam je nepoznat činilac, njega dobijemo tako što proizvod koji je 3 podelimo poznatim činiocem. I sada je samo potrebno da nađemo koliki je sinus od 73 stepena. Šta radimo? Otvorit ćemo kalkulator, naći ćemo naučni kalkulator, kliknut ćemo ovdje na trigonometrijske funkcije i tražit ćemo sinus od 73 stepena. Morat ću opet ovako da primenim i dobijemo da je to 0,956 približno, ajde tako da kažemo. Kad vi tražite na kalkulatoru sinus, trudite se da to bude sinus od ugla, dakle ovdje da vam piše deg, odnosno ugao. Dakle, AB će biti jednako 3 kroz 0,956. I onda uzmemo i podelimo ovo 3 kroz 0,956 i dobijemo kolika je vrednost dužine stranice AB. Dakle, ovo ovdje obrišemo i 3 podelimo sa 0,956 i dobijemo da je to približno 3,14. Dakle, AB je 3,14. Približno 3,14 cm i time smo rešili ovaj prvi zadatak. Drugi zadatak kaže imamo neki trougao RST sa pravim uglom kod temena T. Znamo da je stranica RT jednako 3,5 cm i ST jednako 2,4. Dakle, imamo neki pravougli trougao, pravougao kod temena T. RT nam je 3,5, znači ova stranica ovdje nam je 3,5, ST nam je 2,4, potrebno je da nađemo ugao RST, mi smo rekli gledamo ovo srednje teme, to je S, dakle ovaj ugao ovdje je nepoznat, svejedno možemo stavimo da je recimo alfa ili tako nešto. I onda opet gledamo među onim trigonometrijskim funkcijama da nađemo jednu funkciju da bude takva, da uključimo i taj ugao i ove dve katete. Mi znamo da tangens ugla uključuje dve katete. E sad, ovdje imamo ugao alfa i imamo da je 3,5 ova kateta za ugao alfa je naspravna jer se nalazi preko puta. Imamo ovo 2,4 ugao alfa leži na njoj, dakle to je nalegla. I mi znamo da tangens tog ugla, tangens alfa, možemo da nađemo tako što nađemo količnik naspravne kroz nalegla kateta. Dakle, taj tangens od tog ugla, ajde da kažemo tangens ugla RST, mi možemo da dobijemo tako što nađemo ovaj količnik, dakle 3,5 kroz 2,4, odnosno tangens tog ugla RST će biti jednak, ajmo da vidimo koliki je ovaj količnik, imamo 3,5 podeljeno sa 2,4, to će biti 1,45, otprilike 1,46 i potrebno je da nađemo, ajmo da napišemo, znači to je približno 1,46, i sad je potrebno da nam ovdje nestane tangens, dakle primjenjivat ćemo inverznu funkciju od tangensa, dakle taj ugao RST će biti jednak kad primjenimo
inverznu funkciju od tangens, ili kažemo ajde arcus tangens od 1,46. Dakle, opet uzmemo, otvorimo kalkulator, 1,46 nam je bilo, kliknemo ovde na trigonometrija, ovde kada kliknemo dobijamo vrednost inverznih funkcija, treba nam inverzna funkcija od tangensa za vrednost 1,46, to je približno 55,59 stepeni. Znači, dobijamo da je ugao RST približno, ugao RST je približno 55,59 stepeni i time smo rešili ovaj zadatak. Dakle, ovaj ugao je 55,59 stepeni. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.